Ah oui, tiens. Ça me donne écho. Brate, kako ste vi bez obraza? Igrajte se, zatvorite vrata. To znači da ćete večeras da uzmete mikrofon u ruke. Večeras sam došla da se opustim stvarno, da se proveselim sa mojim prijateljima i da uživam u svakom pesmu. Znači, koverta je poklon, ne vidimo nigde poklon, yes, tako da koverta je poklon. Da, nekako to nam je najlakše. Hvala. Hvala puno. Thank you.
ali ti sorci. Sada se dešava. Vaše djece, to je nekako bilo najljepše, drugačije vrijeme, pa kako ste to slavili? Pa rođendan je rođendan, uvijek se slavi sa prijateljima, familijom, porodicom i nekako kako rastu, tako oni preuzimaju ove stvari u svoje ruke i slave kako oni žele, bar u mojoj kući tako. Kada su u pitanju vaši rođendani, da li praktikujete da proslavljate samo kako najbliže ili... Nisam nešto, ali nikad nisam bilo nešto baš obsednuta time kako ću, da li ću, šta ću. Jednostavno, ako poželim, odem negdje, izvedem prijatelje, pozovem familiju. Ako ne, ne... Ne opterećujete se? Ne, apsolutno. Vaši unuci, oni se bliže, čini mi se, 18. godine. Pa, unuk će u decembru, a unuka je već nakon u ovom. Što sprema da je to unuka? Će biti nešto specijalno da onako živi? Pa oni slave, ne, ne. Unuka je bila ovdje i oni su to poslali svom krugu porodica. A Miloš će, majka njegova i njegova porodica i pezini. I nešto pripremaju i sad vidjet ćemo šta je tako. A recite mi, je li Vanja umoran ili ga... Umorni smo oboj. Oboj smo umorni, ali dobro. Zvezda Granda, evo bili ste sada, ili ima nešto zanimljivo, novo? Ima. Ima dobrih kandidata, ostalo gledajte. A kad ćemo od vas da čujemo neku novu pesmu? Evo, svi to želimo. Možda za desetak dana. Desetak dana. Nešto u vašem stilu? Da. Odlično, hvala. Da bi se provedite. Dobro, kad dođe u žlanku. Da. Neće svima. Ćao. Ivančice, trči, juri. Malo prilužno. To je to. Dok ja u toalet. Da, pa dobro, to mi je bilo da smatim.